pošto sam ja podgoričko dijete, ja sam jako bio zaštićen. Kao dijete sam iz Stare Varoši došao u Mirkovu Varoš da učim zanat. I onda sam imao sreću da sam bio, kako bih ja to nazvao, šegrt, znači zadnja generacija šegrta. I tu su pored mene bili izuzetno kvalitetni majstori, ljudi i stari mangupi koji su voljeli život, kocku, i mnogo ozbiljnih ljudi je dolazilo. Između ostalih bi ovako odvio Zeka Pepića, tog mog majstora, inače urbanog gradskog lika, kojega jako srećem i od koga se ja ne odričem. Ja sam bio jako mlad i talentovan i sa nekih 17 godina sam na prvom takmičenju osvojio drugo mjesto u Jugoslaviji, Tito Gradovi, a jedan podgorički frizer me tada poremetio da ja ne budem osvajač tog zlatnog sata koji je trebao da bude. I onda je stajala neka moja medalja i diploma. I Zeko je volio, malo je stariji od mene bio, mislim malo, 10-12 godina. I on je s vremena na vrijeme, kad ja taj dan nisam, kad sam na praksi ili kad sam negdje drugo, volio da stavi svoju sliku i da se sa mojim imenom i tako je sve, te svoje prve ljubavi koristio da je on taj Zoran Vukčević. I ja dođem jedan dan i vidim njegova slika, što je ovo, a on se taj dan zaboravio, bio malo popio. I a nije, to je neko stavio od ovih majstora da bi kao meni i njega poremetilo. Zatim Zeko imao jako dobrih stvari, imali smo gužvu, radili smo i onda dođu mušterije i svrata, ono, mogu li ja sad, kad sam ja na red, Zeko mi je da kaže, ostavi glavu pa ne iđi. To je vrlo interesantno bilo, oni nisu u startu mogli da ukapiraju što on to poručuje.